Dobro večer, ovo su argumenti, ja sam Branko Radun. Večeras mi je gost Milovan Balaban, već naš tradicionalni tu gost, domaćin. Ove teme o kojima ćemo pričati već nekako se nameću ovih dana i da kažem nešto što je naša domaća tema, to je događanje oko Kosova, sad skupštinsko zasedanje oko Kosova na kom će se obratiti predsednik Vučić poslanicima javnosti sa svojim viđenjem problema i idejama kako ići dalje, između ostalog najavljaju se i kontramere Prištini, jer je već prošlo koliko, pola godine, je li tako? Pod novembra, da, misliš na taksi. Da, pola godine od uvođenja tih taksi. Očigledno, Evropska unija nema kapacitet, ni volju, ni sad pred još izbore, nema ni neki možda, da kažemo, legitimitet da neke stvari odlučnije odrađuje i da izvrši pritisak na Albance da oni nešto, da kažem, ne samo da ukinu te takse, već i da ispoštuju i ono što su bili dužni godinama unazad u briselskom sporazumu. Znači, ono što je meni zanimljivo na pitanju ti taksi je da se sve maske padaju, vidi se i šta je albanska politika, kosovska. Mislim, tu po meni je potpuno onda apsurdna ona tvrdnja, ako mi priznamo, ne znam, kosovsku nezavisnost, time će se rešiti, ne znam, kao rešićemo problem, nećemo sa njima, nećemo. Da. Onda tu pada maska Evropske unije koja je tu glumila nekog, da kažemo, mentora, nekog ko kontroliše situaciju, pokazuje se da je nemoćna. U stvari ne može da bude ni moderator čak razgovora. Jeste, ne može da bude ni moderator. Pokazuje se i unutrašnje podele u Evropi, pokazuje se igre velikih sila, da kažem, u onom sastanku u Berlinu smo videli da neka ta nemačko-francuska koalicija isto tako nema kapacitet da nešto, da kažemo, promeni na terenu, da je maksimum koji oni mogu da postignu da nekako pošalju poruku da su i dalje bitni, da je Nemačka i dalje bitna, da ne treba ih baš potpuno zanemarivati. I tu se vidi i Vašington i njegova politika koja zapravo jeste ono tradicionalna imperijalna politika na ovim prostorima, ali isto tako i negde malo je u nekoj koliziji neka bivša i sadašnja politika, da imamo šizofrene izjave, neko iz Amerike osuđuje recimo te takse, a očigledno da je neko i podržao to što su Albanci radili, ali oni nisu samostalni faktor. Pa da, Amerika je... Mislim, moja ideja je da znači sve maske negde se pokazuju, na Kosovu se pokazuju i svetske sile i ko je u Srbiji i ko je ko u Evropi, ko je ko u svetu. Da, pa tako smo i završili prošlu emisiju, prilike sa tim nekim stavom da Kosovo razotkriva mnogo toga i ono zaista igra ulogu izgleda ne samo kod nas i u našoj istoriji, nego negde sad zaista kao neko ogledalo. Znači reakcije, uticaj, uplivi, pritisci, sve ono što je vezano za južnosrpsku pokrajinu, kao što ti reče, razotkriva mnogo toga. Ono što je meni zanimljivo kod taksi, ono je postalo iz njega i misterija. Šta, ko, zbog čega, kako, ko stoji iza toga? To smo se pitali poslednjih pola godine, otprilike, ili ima više. Prvo smo mislili, sigurno stoji Amerika iza, pa sad nek to zovemo i duboka država, ali to je nešto čemu mora, u mnogo čemu i Trump da se povinuje, a zaista vodi rat negde protiv tog aparata čitavog praktično, bezbednostnog, medijskog, bankarskog i tako dalje. Znači, s te strane, dakle, prvo smo mislili to, onda smo posle mislili da se negde Haradina i preigrao, jel, insistiranje na taj taksi, pošto su zaista se javljali glasovi koji su
negde osuđivali i bili su naklonjeni pregovorima da se dođe do nekog rešenja za Kosovo. Pa sad bilo kako, da će ono biti povoljno za nas ili neće, za nas nema povoljnog rešenja prosto. Da bi opet sada došlo u neku situaciju da negde se komentariše, pa opet ne bi baš Haradine toliko smeo da se igra prosto sa tom pričom da on nema nekakav background ozbiljan. I to, iza toga, ja, vrlo ozbiljan, koji negde prosto tu priču za koja ne zaboravimo da u međuvremenu je osnovana takozvana vojska Kosova. Da. Da se najavljuje, znači mnoge stvari koje će pokušati da instaliraju, da izvrše penetraciju institucija kosovskih na sever Kosova. Dakle, to se negdje konstantno najavljuje i mi smo u non stopu nekakvom oprezu da će tamo nešto da se desi. Taj oprez nije slučajan. Znači, u pozadini svega toga to nisu samo takse. Znači, prosto se hvataju nekakve pozicije, znači i ta politika oko Gazivoda, oko Trepče, znači prosto se hvataju neke pozicije da se sve zauzme i kad se dođe opet na pregovarački sto, a to svi pretpostavljaju da će kad tad morati biti, da se prosto nekom politikom svršenog čina kaže, evo sad je ovo naše, u principu vi nama to priznajte. Jer suština je stava kosovskih Albanaca. Sve je završeno, Srbija samo treba da prizna. To kao neku formalnost predstavljaju i oni su naučeni. To jeste negdje formalnost za zapadne države, velike sile koje su priznale Kosovo. Ali suština opet srpskog stava je da to nije formalnost. Da prosto vi bez tog priznanja ne možete da budete država. Znači, otuda je ta neka varijanta. Albanci imaju praktično veliki deo međunarodne zajednice, najmoćnije države na svijetu iza sebe, ali opet i Srbi, odnosno mi imamo s te strane taj argument koji prosto kaže, mi ako ne priznamo džaba, prosto vi ne možete zaokružiti da bar simulirate legalnost. Znači, to ne može biti legalno nikada, ali možete da i simulirate legalnost, odnosno da uvedete čak i u legalne tokove, u bukvalnom smislu reči, ako mi pristanemo na tako nešto. Naravno, mi nećemo pristati na tako nešto i to prosto ne bi bilo dobro. I sada se situacija tako odvija kako se odvija. Ono što sam počeo da pričam, dakle, za Ameriku, zašto tako disonantni tonovi dolaze iz Amerike, a to je najbitnije. Mislim, malo pre smo konstatovali da je Evropska unija i prosto ovaj sastanak u Berlinu pokazao je bio 29. aprila. Da. Oni su čak izbacili Beč i Austriju, Italiju iz te priče, na što je histerično reagovala, da kažemo, i austrijska diplomatija, iako su oni deo berlinskog procesa. Znači, Nemci su sad i u lošim odnosima sa Austrijancima, koji su novi, da kažemo, nova na američka nada, pre svega Kurz i njegova koalicija. Nekako Nemci su tu bili prilično usamljeni. Došao im je Macron, ali mnogo više kao sad hoću ja da budem zvezda. Znači, tu se pokazalo da u Europskoj uniji čak ne funkcioniše linija Beč-Berlin, što je ono kao germanska, nemačka, jedan jezik. Pa moglo je da je tad nešto značajnije postignuto. Mogu se predstaviti kao samostalni igrači Nemačka i Francuska. I to deluje čak i ozbiljnije nego Europska unija. Kad se Europska unija skupi negde, ona ne ostavlja utisak više nikakav. Pogotovo to je pogotovo od 2014. godine, dakle od krize u Ukrajini i jednog novog pritiska Rusije koji se sproveo kroz sankcije prema Rusiji prve, druge, treće i tako dalje. Znaš što je sve Nemačka bila naterana? Mislim da su tu maske pale. Naravno, stanje i pre je bilo takvo, ali tad su maske pale. Jer nemačka privreda 40-50% zavisi od ruskog gasa i kad vi morate da uvedete sankciju, pucate sebi u nogu. Druga je priča što možda veliki nemački privrednici i posluju sa Rusijom, ali to je sve negde ispod žita. Znači, vi morate kao država da uvedete sankcije. Znači, da vi nemate suverenitet. Da. Nemate suverenitet. U spoljnoj politici, da. Da. Nemačka nema spoljnu politiku, zapravo. Ona je velika ekonomska sila. Mi se čudimo Haradinaju što kaže, ja nemam spoljnu politiku, jel? Da, da. Ali
tu su maske pale u smislu Evropska unija je negdje iskontrolisana i ona nikada nije, praktično od drugog svjetskog rata, ona nikada nije. Ima tu jedna, često se spominje, recimo da su Amerikanci ušli posle 45. u Evropu, što po meni nije tačno, oni su posle 45. možda grube reče govorimo, oni su je posle okupirali posle 45. Oni su ušli posle 1918. Oni su dve okupacijone zone. Da. Sovjetska i Amerika. Upravo to. To je. A. Prilike hladni rat. I mnogi kažu Maršalovim planom je obnovljena Nemačka i čitava Evropa američkim kapitalom, ja, ali zaboravljaju da je američkim kapitalom obnovljena Nemačka i posle Prvog svjetskog rata. Američku industriju je držala američke kompanije, znači u Hitlerovoj Nemačkoj. 80% automobilske industrije Nemačke tada drže Amerikanci, američka kompanija. Znači, mislim, o čemu mi pričamo, to je jedan dug kontinuitet. E sad, negdje to bude nejasno, negdje to nije jasno kroz političko delovanje, kroz ono što vidimo i tako dalje, ali na tim ključnim, prelomnim događajima, znači, kada Amerika odluče, sad, ne znam, idemo sa snažnijim pritiskom, gazimo Rusiju, morate da uradite to, to i to. Vidi se prosto da oni tu moraju da poslušaju, bez obzira da li oni imaju interes. Pre ili kasnije, da. Može tu, imaju neki manevarski prostor, ne znam, 2003. kada je napadnut Irak, pa onda oni kao nisu hteli da pruže podršku, ali nisu oni nešto im trebali tu Amerika mnogo. Ali to je neki manevarski prostor, ali gledaj, da su im trebali, morali bi oni da imaju. Ne samo to, nego tad ti, poput Širaka, koji su pružili neki otpor, da kažemo, anglosaksonsku, to je govorimo i politici Vašingtona i Londona, su posle negde isklonjeni. Pa to je kao priča sa De Gaulle-om. De Gaulle je prvi koji je pokušao nešto i posle su došli drugi kojima to ne pada na pamet. Upravo to, da, posle došao Sarkozy i praktično tada Francuska ima kontinuitet do Makrona, ima kontinuitet jedne politike vrlo stabilne prema Americi. Znači, potpuno poslušnička, možemo i tako nazvati. Ali to je bilo još u vreme De Gaulle-a, je praktično čak izvuko na jedno vreme, izvuko je Francuza iz NATO-a, ali svaki sljedeći put je to slabiji otpor i što kažeš, sad smo došli u jednu situaciju gdje praktično tog otpora nema. O Nemačkoj ne govorimo. Nemačka nikada praktično i nije zaigrala kao ozbiljan igrač. Može sa nekim blagoslovom i u paketu, dakle, sa američkom politikom i naravno ima i ono neki manevarski prostor za neke sitnije, da, pre svega ekonomske i za neke možda i sitnije geopolitičke, ali opet u paketu zajedno, znači to je negde taj ta konstalacija snaga, pa to na kraju krajeva vidimo i ovde ovde kod nas, mislim, i 90. godina kad su se Amerikanci umešali, ali umešali direktno u problem, oni su rešavali kad su oni smatrali da je njima potrebno određene stvari. Znači, da se ne varam, oni su mogli neke stvari pre da reše. On njima je Dayton odgovarao, 95. Clintonu tada konkretno ušao u kampanju za drugi mandat i tako dalje. Znači, hoću ovo da kažem, zato što mnogi, neki, to uvače da se Amerikanci praktično nisu umešali do 92. u jugoslovensku krizu. Kao da nisu postojali. Da, a onda se oni... Devica Silovi, kažemo. Oni zvanično zaista... Silova pobjednica u hladnom ratu, od njega kao ne postoji na Balkanu. Da, oni zvanično ulaze 92. ali dotle su radili. Evo upravo taj prostor, manevarski prostor Nemačke. Ona može da radi određene stvari, ali je ona u jednom... Sa mandatom? Da, sa mandatom i jednom paketu jedne opšte globalne politike. Znači, nije mogla Nemačka da radi, da recimo prizna Hrvatsku, da bude dosta agresivna prema prema, dakle, saglasnosti da se rascepa Jugoslavija kroz priznanje Slovenije i Hrvatske. Dakle, ona tu politiku nije mogla da vodi, da prosto nije mogla ni da pomisli da vodi, da nije imala negde mandat od Amerike, odnosno da to nije bio negde stavi projekcija same Amerike. To je negde ta priča. E sad, ono što je bitno, da se vratimo prosto na pitanje i Kosova i negde nas, sa Trumpom je Amerika ušla u jednu eru koja će duže trajati. Znači, prosto Zapad i funkcioniše negde na nekim privatnim osnovama. Dakle, razni lobi, veliki, industrijski, bankarski i tako dalje, gospodare čitavim Zapadom, Amerikom, prosto... Znači, i političkim, medijskim, da, svakom svijetu.
To jeste negde duboka država, a Trump je negde predstavnik donekle populista jedne obične Amerike, ali opet jednog drugog kapitala krupnog, dakle, naftaškog pre svega. Vojnog. Da, vojnog. Jednog drugog kapitala koji je negde bilo na margini svo ovo vreme, ovaj posljednji, pogotovo kada je krenuo ovaj globalni trend od raspada Sovjetskog saveza, kada je krenuo taj globalni trend, i prosto to je jedna reakcija, dakle, na tu politiku i naraslu moć ovog lobija duboke države koji je negde gospodario Amerikom i zvanično, a koji sad ima još uvijek najveći upliv na događaj i najveći utjecaj. To je otprilike kao nekada u Rimskom carstvu što se desilo borba optimata i populara koja je na kraju dovela do stvaranja imperije, ali je negde uzdrmala carstvo i to drmanje trajalo nekih, boga mi, skoro stotina godina. Znači, hoću da kažem da i ovde kod nas su bila nekad očekivanja od Trumpa. Ja mislim da Trump u ovoj situaciji radi što najbolje može. On trenutno ne može više da uradi. Na kraju kraja on je negde, malo su mu stvari išle i na ruku, što se tiče Amerike, zapošljavanja i tako dalje, privrednog rasta. Amerika je negde malo i stala na noge i on je negde ulazi sa velikim šansama u ovu predizbornu kampanju, pa čak i ako mu bude, a najvjerojatnije će mu biti protivkandidat Joe Biden, dakle jedan ozbiljan protivkandidat, ali ipak Trump ulazi tu sa dobrim šansama da uđe u drugi mandat, što ne bi rekli po početku kampanje, kako je krenulo žestoko po njemu. Krenulo je žestoko po njemu kao da je Putin izabran za predsjednika Amerike. Malte ne, takva je bila kampanja. Pa dobro, negdje to je bila suština kampanje. Putinov čovjek je izabran za predsjednika Amerike. Pa evo i sad čak nastavljaju, pošle ovog izveštaja posljednjeg, oni i dalje nastavljaju tu kampanju. Znači, sudski je dokazano prosto da se Rusija nije mešala, što je negde bilo jasno svima da... ali se i dalje to koristi u kampanji, negde se koristi ta jedan pokušaj umerenog stava Trumpa i pokušaj onoga što on rekao na inauguraciji, kada rekao Amerika neće se baviti intervencionizmom, Amerika će da sija, dakle, svojom veličinom, svojom slavom, svojom demokratijom, najboljim načinom života, američkim izabranjem i tako dalje. Oni su, kao imaju taj zaista osjećaj posebnosti, ali ga negde prosto guraju. Sad vidimo, ima dve praktično tačke, Venezuela i Iran. Ja mislim da se on negde opire jednoj i drugoj varijanti da uđe u bilo kakav sukob, da to njemu lično ne bi odgovaralo, pogotovo u ovoj predizbornoj godini, ali prosto vidjet ćemo se kako će se tu stvari odvijeti. No, bilo kako bilo. Osim u slučaju da ne na brzinu ne dobije ne izvojio neku pobedu, neki trijumf, da govorimo u rimskim kategorijama, recimo ako bi uspeo neki unutrašnji prevrat u Venecueli, pa došao taj proamerički, to bi se negde ipak u Americi beležilo kao plus Trumpu, bez obzira na koji način se do toga došlo. I američka javnost je dobrim delom licemerna. Obični ljudi su vrlo često skloni da kažu, pa nije u redu, mi bombardujemo ovo, ali opet su svesni da ipak će Amerika imati korist od toga ako preuzme neću naftu tamo ili resurse ili geopolitički neki prostor. Da, mislio sam samo da završim ovo, da zaokružim što se tiče nas, zaista smo mi dakle već neki 6-7 meseci u nekom trenutku koji je zaista nejasan sad u ovoj situaciji, nije potpuno jasan i zaista bi trebali, evo već je Priština imala nekoliko sednica svog parlamenta, najavljena je sednica našeg parlamenta, čini se za 27. maja, ako se ne varam. To je ponedeljak. Da, i mislim da bi trebalo da se održi ta sednica i da se neke stvari razreše, dogovore, da prosto vidimo desno šta smo. Ako ništa drugo, da barem svako kaže ono što misli o ovoj sad situaciji. Pa to sam mislio, da se razreše stvari, da kaže kogod
ima šta da kaže. Dakle, predsjednik Vučić je rekao da će doći, da će odgovarati na pitanje. Dakle, da dođe svako i da mu kaže šta god misli, šta god zamera, šta god misli da nije pravilno i tako dalje. Dakle, mislim da je to dobra prilika. Ta prilika bi bila dobra i da se malo generalno spuste tenzije, ali Bogu hvala već spuštene tenzije u državi, dakle, ovih podela koji su izazvane mitinzima i protestima, dakle, opozicije, ne ulazeći u razloge protesta, svako ima pravo da protestuje, ali negde gledam sa jednog društvenog aspekta da je jedna stabilnost, ne samo stabilnost ekonomska ili monetarna, ili nego generalno društvena stabilnost, da mi izađemo malo iz svojih rovova, da izađemo iz svojih nekih utvrda gde prosto getoizirani jedni gledamo na druge i ne razumemo se i nećemo da se razumemo. Dakle, mislim da je ta sednica, eto me Kosovo posluži za to. Dakle, između ostalog i za to, 27. maja da svi dođu, pa neka se i posvađaju malo, neka malo debatuju, neka prigovore jednim drugima šta god misle da nije u redu, ali mislim da bi to trebalo da se održi i na neki način to je razmjeno iskustvo. Da, samo da. Pitanje u kojoj meri će biti tu opozicija prisutna. Pa to. Oni još nisu dali odluku, upravo na to mislim, da. Da li da bojkotuju ili ne? Pa vidim reakcije koje mi liče na bojkot, ali mislim da to ne bi bilo dobro, zato što bi onda ispalo da je to neka vrsta revolucionarne logike. Znači, onda mi praktično ne odgovara ništa šta vlast uradi, odnosno šta uradi onaj koji trenutno personifikuje vlast. Znači, parlament služi za to da se iznesu argumenti, da se sučele stavovi, pa čak i ako po njihovom mišljenju do sad to nije rađeno na pravi način, eto prilike da se sada počne raditi, a eto prilike i da kažu ono što su mislili. Tako da generalno vidjet ćemo kako će se to odvijati, ali mislim da Kosovo, osim što treba, dakle, razmeniti iskustva i vidjeti nešto konstruktivno, ja se nadam da će tu biti, dakle, sem tih razmenjivanja kritika, da može biti nešto konstruktivno, da prosto moramo biti homogenizovani, prosto moramo da se homogenizujemo ili nećemo moći da iskoristimo neke šanse koje se eventualno ukažu, nećemo moći da ih iskoristimo. Samo nisam ja baš optimista u tom smislu da će to sad, taj poziv i to skupštinsko zasedanje dovesti. Prvo, nisam siguran uopšte da će doći taj deo opozicije, a i ako dođe, onda će se to pretvoriti u neko prepucavanje. Pa nisam ni ja siguran. Ali, ono što je po meni bitno je da onaj ko se bavi politikom ne može da izbjegava temu, ne treba da izbjegava skupštinu, jer onda što kažeš ideš nekom revolucionalnom logikom, ideš ulicom, ideš šta, hoćeš prevrat ili već kojim način da menjaš politiku ili vlast. Ti možeš da nisi ti revolucionar, ne kažem ja da su to revolucionari, ali ispada tako. Da, to je revolucionalna logika. To je logika kojom funkcionaš. Šta je po meni bitno? Bitno je da i vlast kaže šta je to sad plan, ili tako? Jesu, da. Iako je vrlo teško da Srbija ima plan kad drugi odlučuje, ili tako? Možda mi napravimo super plan, ali niko ne ga pročita. Ni na istoku, ni na zapadu, nikog ne zanima naš plan. Znači, moramo mi da vidimo šta je moguće u ovom momentu, na šta bi velike sile u principu pristale, ili tako? Da ne pravimo neke bajke, jel? Ali sad, s druge strane, znači, vlast treba da izađe sa nekom svojom, da kažemo, barem nekom vizijom ili namerama u kom pravcu će da radi, a i opozicija treba da izađe da kaže, evo, nama se to ne sviđa, mi bismo uradili to i to. Šta god. Znači, da nekako spadnu maske u pozitivnom, negativnom smislu, kako god. Ono što je problem bio, što smo mogli bežali od teme Kosova. Naravno. Opozicija, recimo, ignorisala temu Kosova. Jako bitna stvar. Čeda Jovanović će doći i kazati mi treba da priznamo Kosovo. Ja se apsolutno ne slažem s njegovim stavom, ali cenim njegov stav. Mislim, cenim njegov način na koji on funkcioniš. On će doći i to će kazati. Da. Ko misli da ne treba uopšte da priznamo Kosovo, treba dođi i da kaže. Jeste.
mislim da ne treba da izlazimo iz rezolucije 1244 iz Ustava Srbije. I to jasno kažeš. Znači, onda prosto... Ili misliš druga. E sad, neko će opet kazati, to sve nije realno, jel? Da. Nije realno, to nije izvodljivo. A opet će Čedi Jovanoviću kazati, ni to tvoje nije opet nacionalno izvodljivo, aj tako da kažem. Dakle, prosto to što kažeš, nadovezujem se. Dakle, da negde, običan čovjek vidi konkretno, jasno ko je za šta. Ako ništa drugo. Ne moraju oni ni dogovoriti oko neke zajedničke. Ima, da. Platforme ili da se... Neće se dogovoriti o zajedničke platforme, nego da bi se došlo do nečeg zajedničkog, treba kontinuitet i sednica i razgovora i tako. To prosto ne može... Ne, nisam mislio odmah, nego čak i u nekoj perspektivi. Da, može se, da. Ali treba tome težiti, mislim. Pokušati. Što ne pokušati? Dužnost je da se pokuša. Uvijek je dužnost da se pokuša. Dakle, ne treba biti preterano optimista, ali ne treba biti onaj suvi pragmata i kazati ništa ne može. Jer nekad pragmatično, ako gledaš, stvarno ništa ne može, ali kad kreneš da radiš, i tako ti u životu, kad kreneš da radiš, otvore se neke šanse, neke mogućnosti. Dakle, funkcionisati i delovati, dakle, u tom nekom cilju, u tom nekom pravcu. Pokušati, pa sad... šta god da bude. Mislim, to pogotovo je teško zbog i ovih nekih podela tokom poslednjih meseci. Neke stvari su se radikalizovale. Taj odnos negde, pogotovo opozicije prema vlasti, dosta agresivan bio, dosta je bio. Demonstracije su prešle neke crte u nekim momentima, upad u RTS, protesti ispred Skupštine grada Beograda, gde je mogao da dođe ne znam, odbornik ili grupa odbornika i da preda zahtev za smenu zamenika gradonačelnika Vesića. Mislim, nije uopšte bilo potrebno da dolaze demonstranti, jel? Dakle, sve je to izazvalo, dakle, tenzija, napetost. Krajem Bogu hvala, to se sada spustilo i sada u tom momentu dolazi, dakle, u parlament ta sednica o Kosovu, koja, kažem, eto, može da ima i te prosto rezultate, odnosno pokušaj. Moramo pokušati da pričamo, ne znam šta da kažem. Da, ne samo pričam da pričam, već politički život jako trpi ako se o nekim temama, ako su neke teme tabu za nekog, recimo, opozicija. Ja sam vidio da su deo opozicije baš su izbjegavali nacionalne teme, zato što verovatno nemaju jedinstvo oko toga, neko bi da prizna Kosovo, neko ne bi da prizna Kosovo, pa onda kako sad imaju nekakav stav ako nemaju međusobno, da kažemo, ne mogu se dogovoriti oko jednog stava. Ali gledaj, imate... Ali opet, mislim da treba bez obzira na sve da svako ko odgovorno se bavi politikom u ovom momentu politički akter, to nisu samo političari, već i neke organizacije, i crkva ima svoj stav, to možda se ne sviđa političarima. Naravno. I na vlasti i u opoziciji, ali crkva ima tradicionalno svoj stav. I sad, šta je tu je? Crkva je izašla sa svojim stavom. Ja volim da opozicija izađe u skupštinu i da isto izađe sa nekim stavom. On može, što kaže, bude i heterogen i različit, ali jednostavno da javnost vidi zapravo ko su ti ljudi i zašto se bore? Da, može biti čak za opoziciju nezgodno ako ne dođe. Jer mnogi mogu upravo tako da prokomentarišu i tako da dožive. Znači, imate jedan problem, vi ste tražili razgovor. Vi ste između ostalog tražili razgovor i o Kosovu, to je opozicija tražila. Znači, ne samo oko medija i oko drugih stvari, mada jeste to bilo negde ključno, pogotovo ona poslednja tri zahteva kad su izneli, ali čuli su se glasovi i da Vučić vodi lošu politiku što se tiče Kosova. I sada vas Vučić zove, odnosno kaže doći će u parlament, da odgovori na sva pitanja i da priča o svemu i vi ne idete na to. Mislim, jako loš utisak glasača može da bude, odnosno njihovih pristalica. U smislu, znači, to vas ne interesuje negde, jel?
Ili se boje da, po meni ide ovako algoritam taj neke njihove logike. Ako bi smo mi sad izašli sa ovim stavom, onda rizikujemo, eto, ako je tu neka koalicija Savez za Srbiju, imaju različito mišljenje o Kosovu i ne mogu da se ne slože ni sami unutar sebe, a kamoli da to sad plasiraju kao neku zajedničku nacionalnu politiku. I druga stvar, što ima političari kod nas, naročito kad su u opoziciji, imaju dve ciljne grupe, da kažem. I ne znam kako da se obrate obema. Jedno je neka javnost, narod, što bi se reklo, drugo su stranci, od kojih se očekuje neka podrška, pomoć, da, logistika, razumevanje. Onda ako kažu, mi smo protiv priznanja Kosova, to će javnost većinski da prihvati kao pozitivno, eto, patriotski stav koji možda ne obavezuje mnogo, ali eto, načelno je pozitivan, ali to bude minus u nekim stranim krugovima. A opet ako kažete moramo prihvatiti realnost Kosova nezavisno, mi ne trebamo tu sad nešto da se borimo oko tog Kosova, to će biti dobro prihvaćeno kod stranog nekog faktora, a opet u javnosti će to izazvati lavinu, jel, negativnih komentara i pad nekog i ovako nisko. Ja sam možda... I onda kako sad izaći iz te... iz tog čarobnog kruga, da. Mislim, tu ima problem i vlast. Naravno. Ali nekako opozicija se tu ne snalazi. Ja se tu bojim one logike da zaista negde Kosovo tu služi, to je meni posebno tragično, da služi da neko na talasu nezadovoljstva zbog eventualno kiksa na Kosovu, koji je više od kiksa, dođe na vlast. Znači da Kosovo samo zato služi. Znači da se izjasnim, da se borim, ne da ja prigovaram po koje, da ja prigovaram zato što ja mislim da to može drugčije bolje i želim to, ukrat, možda i ne može, ali eto, želim bolje i drugčije, nego to samo koristim kao nešto što će mi biti šansa i što će me lansirati na vlast, kažem, na talasu nezadovoljstva, posle eventualno nekog poteza. Nije to prvi put u srpskoj istoriji, prosto imamo takvih primera koliko hoćemo, ali opet kažem, morali bi negde da negde pokušamo da budemo odgovornije. Zato kažem, ta sednica u tom nekom smislu, ovo što smo rekli, prosto treba se otići na nju i treba se na kraju krajeva izjasniti, na kraju krajeva treba i ogoliti neke stvari, neprijatne su. Što kažeš, u tom nekom modelu u kojem moramo da funkcionišemo i svi političari, gledaj, u tom modelu se negde i mora funkcionisati. Ti prosto i negde i ne možeš drugačije da funkcionišeš i sad u tom modelu ti trebaš otprilike da zauzmeš neki stav koji uvek deli tvoje biračko telo, tvoje simpatizere, tvoje... I onda on negde nepopularan, nezgodan, ali mora se i riskirati prosto. Mora se nekad i reći nešto. Mislim, ne može da bude samo razvodnjena priča. Ne može da bude samo razvodnjena priča. Da, mislim da je upravo na toj razlici između vlasti koju sad personifikuje Vučić, koji je išao, da kažemo, aktivno, ako se nešto dešava na Kosovo, ode na Kosovo, pokuša tamo da, eto, barem nekim prisustvom da nešto uradi, i nekim merama i nekom komunikacijom sa ljudima, dok bez obzira koliko to malo bilo, koliko Srbija malo može sad realno da kažem, šta može da uradi, naročito van ovih severa gde imamo lokalnu vlast kao Srbije, jel tako, južno od Ibra gotovo ne možete, kako ćete da pomognete tim ljudima dole, jel tako, vrlo teško. Da. I sad, ali on nekom tom svojom aktivnom politikom, kao ako ništa drugo, otići u tamo ljude i da neki njihov strah smanjim i da im pokažem da je Srbija tu uz njih. Eto, to možda nije mnogo, ali u odnosu na izbjegavanje opšte teme Kosova, koje demonstrira dobar deo opozicije, to kod ljudi je stvorilo, da kažemo, tu neku razliku. I taj rejting koji Vučić ima, to je SNS sa preko 50%, je dobrim delom posledica tog neizbjegavanja kriznih situacija. To možda bude poplava 2014. ili recimo smanjivanje
penzija i plata u javnom sektoru, za koje su mnogi misli da će to biti neki početak kraja vlasti, ili tako, ako radite tako neke nepopularne stvari. Ali se nekako ušlo u to, nije se krilo iza nekog tamo manjinskog, da kažemo, koalicionog partnera. Recimo, DS je vrlo često volio da kaže, pa dobro, ne možemo mi, to je G17 ili PUPS traži nešto oko penzija, pa se svalio negdje da. Odgovornost. Da, zanimljivo je, nije to krio Sanosa, nije to Vučić krio, u principu on je izlazio i pokušavao je... Mislim da je to dobio kod ljudi, neko, barem razumevanje, neko pozicije. On je pokušavao čak da, čak je i poentirao na tim stvarima. Poentirao je kroz jedan doživljaj da je on iskren i da on te reforme čini zarad nečega kasnije što će stabilizovati državu. Što je on generalno u dobroj meri uradio, dakle, negde on vratio taj penzije, plate, neka povećanja su došla, dakle, on je tu negde situaciju u svakom slučaju popravio, ali je negde zaista on išao hrabrije u tu neku varijantu i ima još jedna stvar što je bitna kod Srpske napredne stranke, ona je mnogo osvojila glasova, ona je već 2014. godine imala nadpolovičnu većinu poslanika i to ubedljivo i bez obzira na ulaze, na uzimanje koalicijnih partnera, što mislim da je bio dobar potez SPS-a pre svega, nije mogla da izbjegne odgovornost. Dakle, mislim da bi bilo da čak nije imao ni manevarski prostor Vučić da pokuša tu da izbjegne odgovornost. Suviše je snažan bio. Da, da. DS je bio jak, ali nije toliko. On nikad nije nadpolovično osvojio broj poslanika, a kamoli glasova. Dakle, SNS osvaja 2014. i 2016. 48,9%. Znači, to je 50% glasova. Što je zaista jedna snažna organizacija, jedna snažna priča, da i nemaš više odstupanja od odgovornosti. Izvini samo jedan dodatak. Milošević je dobar deo svoje vladavine zasnivio na 30 nešto posto. Da, da, da. Znači ima on samo na početku. Milošević je imao, gledaj, zanimljivo, on je imao od 250 poslanika, on je imao 194 u prvom sazivu 1990. A zašto je bio većinski izborni sistem? On je imao 49% glasova tada. Znači, mi 50%. Već od 92. godine radikali su ušli u priču, uzeli su mu dosta glasova. Naravno, oni su posle imali nekakve koalicije, saradnje i tako dalje, ali on tada već ima oko 30% i do kraja on vlada sa 30 nešto posto. Dakle, ali ima apsolutnu vlast, apsolutnu kontrolu, sve apsolutno. Dakle, on je imao prve izbore što je imao Vučić 2014. 2016. 2017. sad je predsjednički izbor i Milošević ima preko 50% na predsjedničkim, 92. i 90. ali on je tad imao neke koalicijone partnere koji su glasali za njega. Dakle, hoću da kažem da negde tu teško da ima manevarskog prostora za neko odstupanje, ali negde SNS i Vučić nosi tu odgovornost, ne beži on od nje. On prosto, naravno, on pokušava da poentira na nekim stvarima, što je politički potpuno ispravno, ali se nosi sa nekim stvarima, odnosno sa svim stvarima koje su ga negde zadesile, a nije ostavljeno nešto perspektivno od 2012. godine, realno govoreći. Da, naravno. Tako da tu negde smo ovim i objasnili tu razliku koja se stvorila između vlasti i opozicije, ogromno, mislim, pa čak i unutar vlasti, da kažemo, većinskog i manjinskog partnera, jeli, veće i manje stranke. Po meni najviše je taj skok bio u vreme hapšenja Miškovića, da to negde posle toga, jer do tada je nekako Srbija doživljavala tajkune kao neke vlasnike Srbije koji mogu da rade ovde šta hoće. Da. I tad se prvi put, eto, desilo da neko koji je broj jedan, jeli, koji se negde predstavljao kao neki gospodar ekonomije i privrede i privrednog života u Srbiji,
nađi za rešetak, što bi rekli Amerikanci. I to, po meni je tu negde javnost to, na to reagovala kao, ovo prvi put imamo političar koji jače tajkuna, je li tako? Da. Jer do sada smo imali utisak da je Boris Tadić nejaki u službi nekih tajkuna. Od 2000. godine, od pada Miloševića. Da, da. Od pada Miloševića se ima utisak. Mi govorim pre svega o utiscima, javnost kako stvari doživljava. Ima se utisak da je država privatizovana negde, da političke nomenklature negde služe nekome koje je u backgroundu, u pozadini svega toga. Naravno, toga uvek ima u svakoj državi, ali u najrazvijenijima, ne može se od toga pobeći, ali je razlika ako su baš političari poslušnici takvih struktura, razlika ako su oni bar neki ravnopravni igrači, ajde tako da kažemo, jel? Time što je Vučić praktično uhapsio Miškovića, on kao da je pokazao da postoji crta iza njih. Znači, postoji neka crta koju ne mogu prelaziti. To je sad utisak, pričamo o utiscima koji se stvorio. Dotle je bio utisak da oni, zakon ne važe apsolutno za njih. Dakle, Da. E sada, posle toga je, dakle, utisak bio da negde postoji crta, da negde postoji sistem koji detektuje i njihov izlazak iz te zone komfora koju oni imaju. A ta zona komfora je za njih bila neograničena, tako se smatralo. Da. I bilo poznato, da kažem, u nekoj malo stručnoj ili upućenoj javnosti, da su se oni stvarno bahato ponašali i da su se hvalili da mogu da nameste, da uhapse bilo koga u zemlji, ili ako neko neće da im proda neku firmu ili nešto, da će dobiti finansijske policije i sve, da će imati problema, da će morati da pobegne iz zemlje. Znači da su oni se javno hvali s tim da mogu da uhapse bilo koga u zemlji. Da kažem. I to je naravno, nije moglo da ostaje tajna, širi se to. Kad se to jednom kaže, pa drugi put, pa ne znam, u nekom krugu, mislim, naš Beograd nije tako velik, i onda to nekako... To je udar na državu, a država se mora čuvati, mislim, mi smo u nekoj eri zaista suvereniteta, malo pre smo pričali da Nemačka teško da ima nekakav značajniji suverenitet, pogotovo u spoljnoj politici, jel? Ali opet moraš čuvati to što imaš negde, bar u svojoj kući, u nekim relacijama kojima možeš da zavedeš nekakav red. Vučić je pre svega na to dobio. Da. Dakle, ta jedna perspektiva, ako treba da bi zaveo red nekakav u ovoj državi, posle prethodnih stalnih koalicija, gde si ti više vidio svađe između koalicijonih partnera u vladi, gde jedni druge ucenjuju, nego nekakve sukobe s opozicijom. Znači, delovalo je zaista čudno i malo onako degutantno, mislim. Oni se svađaju između sebe, a ti u stvari na kraju već svi kapiraju da je suština cele priče o nekim resursima, o nekim uticajima, nekom novcu i tako dalje, nekim ozbiljnim firmama. I sada dolazi jedna stranka koja je snažna, najjača, i šalje poruku da će zavesti red. A u taj red upadaju svi. Naravno, ne može nikad isto pravo imati neko koji ima milijardu evra i neko koji ima 5 evra, jel? To prosto nije bivalo u istoriji. Da, nigde, ali mora i taj u ozbiljnoj državi, i taj od milijardu evra u nekakvom sistemu. Ako pređe neku crtu, da. Ili ako pređe crtu, on prosto mora negde biti sankcionisan. Znači, tu se negde Vučić predstavio kao onaj, jer bih čak rekao da je to još bitnije od te neke vrste kao pravda, hapšenje nekoga ko je, ne znam, tajkun ili takav ima utisak narod i tako dalje. Znači, kao neko ko će da stvori nekakav red, jer narod je bilo dosta nereda. A kad se stvori red, ona se zna ko je glavni, ko je ovaj, ko je onaj, ko je ispod. Hijerarhija se čitava zna. Ljudi će se buniti, ljudi će gunđati protiv toga. Danas ćeš ti čuti da će mnogi gunđati protiv vlasti, protiv ovoga i protiv, ali kad dođe, neće glasati za opoziciju, glasati će za vlast, upravo zato što im nudi nekakav red, nekakav sistem, garanciju za nekakav sistem. Opozicija vidi nestabilnost, haotičnost, povratak u neki dos, u neko prvobitno stanje, haos. Upravo zato bi oni trebali da dođu na ovu sednicu
skupštine, jer nedolaskom samo pojačavaju taj utisak. Yes. Da nemaju ni stav, da nemaju ni organizaciju, da nemaju... I ovo je vrlo zanimljiva stvar. 92. Beho tako izbori, na kojima Milošević pobedio i to je možda bila i najuspešnija, da kažemo, kampanja sa dobrim sloganom. Sa nama nema nesigurnosti. Neizvestnosti. Neizvestnosti, da. Oni su analizirali, to je neko jako dobro analizirao, da je opozicija u tom momentu prilično haotična, agresivna, podeljena, nestabilna, Vuk Drašković sa svojim nekim pseudomesijanskim, onda demokrate tu nešto šuruju sa ovima, sa onima. I dolazi Panić je koji... Panić koji kao delo je suludo za našu prosječnog, vozi bicikl, tako, ovaj, znači to delo kao jedan cirkus. Kad uzmete Panića, baš to dobro rekao, Panića, Vuka Draškovića, Vesto Pešić, Đinića... Panić je koji pre toga, možda mjesec dana pred izboru, odgovara hrvatskim novinarima, kad pita ga jedan novinar ko će platiti štetu za razrušene hrvatske gradove. On kaže ovako nonšalantno, kaže, pa ja ću da vam platim, kaže. To je showman. Meni se svidjelo to što je Hrvatima, jer nije išao onom vrlo često kod Srba... Jednom kontralogikom gde se mi onda... Šlihtanja nekog. Ili šlihtanja ili nekom kontralogikom gde se mi, ovi vi ste gori, ovi vi ste ovako, mi se... Ovo meni je bilo ovako jedan mera. Ovo je zelo frajerski bilo. Da. Ali... E, kad vidite tu koaliciju, oni su analizirali šta je prednost vladajuće koalicije na čelu sa Miloševićem, neka jedna jaka ličnost i politička stabilnost i neko, ono što se rekao, zauđenje reda u nekom haosu, ratu. Jeste, da. I javnost nije glasala ni za Miloševića što ga je volao, nego što je vidjela u opoziciji da toga nema. Nema lidera, nema reda, nema hijerarhije, nema poretka. A ovdje je vidjela nekakav red, kakav takav, možda grub, brutalan u nekim elementima, možda i nekad i nepravedan, ali nekakav red. I ljudi glasaju za red i stabilnost, to je negdje prirodno, to je neka bazična osnovna potreba da ti deca ili ti ne živi, tvoja porodica ne živi u nekom haosu. Da, to je, da ću kažeš, elementarna potreba čoveka. Šta god da, kako god da je. Zato kažem, često se ljudi, i nekako to je prirodno da ljudi malo gunđaju na vlast, to je meni onako nekako i normalno. Da gunđaju protiv države, protiv to onako nekako kod Srba. Čak i to deo, da, srpske. Da, deo nekog i mentaliteta i... Ali znam tačno da 90% od njih, ili možda i više što tako hoće da kažu protiv, gledajte, bi rekli protiv svake vlasti, koja god da dođe, oni bi rekli, i to je nekako prirodno, da bi glasali za vlast, da ne bi glasili za upravo ovo sad što smo pričali. I ako ništa drugo, već deo bi bio opstinencija, ako ne. Ne bi sigurno bio za takvu ovakvu opoziciju. Zbog toga što ne vidi sigurnost i red u njoj. Mladi su opstinenciji. Meni je recimo zanimljivo kod opozicije kako mlada ne može da animira. Oni bi mogli da idu na tu, ali nešto ima mnogo toga tamo, da sad ne započinjemo neku novu priču. Nešto ima tamo mnogo toga, ali eto, u krajnjoj liniji imaju ovu sednicu, pa naravno, nek dođu. Pa, to je negdje zaključak ovog našeg razgovora, da treba koristiti institucije, da opozicija treba da koristi i Skupštinu kao mesto i debate i promocije nek svojih stavova, svojih lidera, čega god, koga god. A ulica ipak treba da bude za neke možda vanredne situacije, nenormalne situacije, a... Ne da bude suština... Da, a ne da bude suština političkog djelovanja, onda slandaramo ulicama i pravimo cirkus. Mislim, čak i to meni nije to što je radila opozicija, čak i meni nešto kao to negativno strašno, nego više neozbiljno. To je neozbiljno kada je samo to. Da. Mislim, ako je samo to u pitanju, onda je neozbiljno. To kao jedan deseti deo od svih tvojih aktivnosti, odnosno, onda možda kažeš, ajde. Da, da. Ali ako je samo to, ako nema ništa drugo, a ima i opozicije glasova koji prosto znaju da moraju da stvaraju infrastrukturu, da moraju da rade na terenu, da moraju da prosto ima ljudi koji... Da sam prvi narodu, mladima, Međutim, gledaj, to je mukotrpan rad. To treba raditi.
Tu treba dobro izanalizirati, da stručnjaci urade profil javnog mnjenja, da profil raznih grupacija, da vide načine kako da im se priđe. To su ozbiljne nauke. I onda animirati, I ljude, animirati ljude koji će ići na teren i to sve prosto raditi. Nije to lak posao. Naravno. Mislim, stvoriti infrastrukturu, tu je SNS na 100 kopalja ispred svih opozicionih stranaka. Da, to je tačno. Da. Pa ništa, ovo je negdje zaključak, kraj naših razgovora. Hvala na razgovoru. Hvala i tebi što smo zvali. Gledali ste nas, gledajte nas ponovo sljedećeg utorka u 9 sati. Laku noć. Agrokrediti direktne banke. Kompletna podrška za vaše poljoprivredno gazdinstvo. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvijek je tu kad zatreba. A zatreba? Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja! Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Agrokrediti za mnogo velikih planova i dobrih godina. Oni su i precizni, i tačni, i pedantni. Nije ništa bilo konzultovano. 2 do 3 dana već su na vašem računu. Kad mi neko kaže poljoprivredni kredit, a meni prva asocijacija direktna banka. Kompletna podrška direktne banke za razvoj vašeg poljoprivrednog gazdinstva. Direktna banka za vas. Agrokrediti direktne banke. Kompletna podrška za vaše poljoprivredno gazdinstvo.